Zdravo mili moji, dobrodošli u novi video Čajanka sa jacom. U ovom videu mi pričamo kako pronaći svoju ličnu legendu, kako se izboriti sa teškim trenucima i o nekoj filozofiji kao zašto smo ovde, zašto život, čemu problemi, čemu patnje, stradanja i sve će to da uklopimo u jedan vrlo bajkovit sadržaj koji će da traje, tako da pripremite kafu, čaj, grickalice i polako krenite da slušate ovaj jako zanimljiv video. U knjizi Paulo Coelho, Alhemičar, koji sam pominjala ranije, Paulo pričao baš o toj ličnoj legendi, znači o razvoju junaka koji kreće od pastira i dolazi do piramida. I meni je ta knjiga jako prijala kad sam bila u srednjoj školi. Sam prolazila kroz taj tinejdžerski period da mi da neke smjernice o tome kako svaki životni razvoj ima svoju ličnu bajku. To su te lične legende i kad shvatimo da svako od nas ima svoju ličnu legendu i svako od nas ima tu priču, mi i život gledamo drugačije. Mi sve uspehe i padove gledamo sasvim drugačije. Tako što kao u bajkama što imamo glavnog heroja koji se bori protiv zla ili ima svoju neku ličnu legendu, nešto treba da ispuni, tako je svako od nas posjeduje svoju ličnu legendu, svoje lične lekcije. I sad ću ja da miksujem te neke knjige koje sam pročitala i koje su uticale na moj lični razvoj. Ostavit ću ovdje negde i playlistu, to jest kako možete te knjige i vi audio da odslušate. Poenta cijele priče je da ako zamislimo da je naš život bajka i ako zamislimo da smo mi glavni junaci te bajke, mi mnogo lakše prolazimo kroz teške trenutke, kroz izazove, mnogo smo uporniji. Ja sam uvek bila lik koji mašta i lik koji ima svoju neku projekciju u glavi i mene je moja mašta i spasila nekih jako teških trenutaka. Naprimjer, kad sam imala, da kažem, jedan od prvih poslova koji je bio jako naporan, imala sam zahtevne gazde, fizički je bio naporan. Ja sam sebi stvorila jednu bajku u glavi, kao da sam ja jedna ptica koja je zatvorena u kavezu, jer je taj prostor u kome sam ja radila imao rešetke na prozorima. I ja sam sebe zamišljala kao pticu i onda sam i samim tim ismislila tu bajku kako je se, ne znam, vila zamenila sa lastom, zamenile su uloge i onda je vila završila u kavezu sa papagajima. I papagaji su meni predstavljali te moje gazde ili šefove koji su stalno zvocali, stalno ponavljali jedno te isto, terorisali me. Mobbingovali i ja brže sam prevazišla taj period. Prosto zamislila sam sebe kao junakiju neke bajke koje mora da pređe tu pećinu salama ili taj kavez sa papagajima ili sukob sa zlim vešticama. I kada mi uporedimo neke stvari ili ljude sa karakterima iz bajki, mnogo nam je lakše. I mnogo je lakše da zamislimo kada dođemo do kraja našeg putovanja, ovog putovanja zemaljskog, dođemo na kraju, osvrnemo se svoj život i kažemo da, to je bila bajka. Ja sam upoznala 3 princa, za 3. sam se udala, 3. sam odabrala zbog toga. Ili da, ja sam upala u jamu, tamo je bila ala, ja sam se borila 6 godina sa tom alom, ali sam se izborila i izašla jača i snažnija. Ili prosto kada ispričamo, svaki naš život ima tu neku bajku i zato ja volim bajke, zato što mislim da su to stvarni životi koje su ljudi prosto pretvorili u neke simbole. Da su se oni stvarno borili s alama, ali to nisu bili onako zmajevi, ali nego su to bili, kako da kažem, ljudski demoni. I mi kad gledamo iz bajkovite perspektive život, mnogo lakše prolazimo kroz teške trenutke. I slikarstvo mi je opredeljeno u bajkovitom smeru. Zato ja sve moje neke događaje, lične stvari i pišem bajke o njima. I mislim da je dobro da naše lične bajke pričamo deci iz razloga što će oni učiti tako lekcije životne. Jer mi ne možemo da kažemo detetu kao, znaš kao, ja sam bila u teškoj situaciji, mene je jedna osoba maltretirala 3 godine, urlala na mene, svašta mi je govorila da je to osoba na poslu ili u kući, jako bila neprijatna prema meni i to ne možemo da kažemo detetu, jer ono neće nas razumeli, ali ako mi kažemo u njegovom imaginarnom svetu
Znaš, ako se sutradan susreteš s nekom alom ili demonom koji bljuje vatru, koji ti preti smrću, a ti si junak u nekoj pećini, bori se. Bori se, napravi taktiku, budi taktičan. Možda ne možeš mačem da kreneš na tu alu, ali možeš da smisliš taktiku i strategiju kako da izađeš iz te pećine. Zato mislim da su bajke neophodne da se pričaju deci, ali bajke su neophodne i odraslim ljudima da shvate svoje lične legende, da shvate svoje lične unutrašnje, da nikad za neke situacije čak i ne krive sebe, nego kažu, to je bilo deo moje lične legende. Moja lična legenda je, lupam, možda da upoznam 10 prinčeva, 11, ajde neki broj, 13. I onda da ih stavim neki zadatak i onda ko prođe, prošao je i onda, ili sam ja, ne znam, možda ako radim u oblasti medicine ili pomaganja, ja sam dobra vila koja pomaže ljudima i ljudi će me se sećati i ljudi će uvek u nekim teškim trenucima, ja ću im biti tu kao dobra vila ili kao dobra pomoć. Tako da bajke su ono što može da spasi našu dušu i naše lutanje. Postoje tradicionalne bajke koje su jako lepe zato što sadrže njene životne mudrosti i dobro je da ih čitamo deci, dobro je nama da to čitamo stalno. To je i to pitanje koja je moja svrha. Svrha svih nas, kao što se u hrišćanstvu kaže, mi smo svi jedno i svi utičemo jedni na druge. I ono što ja radim danas i što kažem danas će da utiče na neku osobu. I mi moramo od toga da budemo svesni. I u hrišćanstvu postoje jedne jako lepe, da kažem, jako lepe postulati za zdrav mentalni život. Ali takođe i mitologija i bajke se preklapaju, negde imaju te neke slična načela i slične postulate. I kada se pitamo kao koja je moja svrha, mi znamo da smo jedna zvezda koja sija, ali takođe utiče na sjaj drugih oko nas. Tako da je mnogo bitno da imamo tu ličnu bajku kako mi možemo da pomognemo drugima, kako možemo pomognemo sebi, kako možemo da budemo bolji ljudi. Koja je naša lična svrha, koji su naši supermoći, šta nas izdvaja od drugih, zašto je naš životni put možda teži od drugih, zašto je komplikovaniji od drugih, zašto smo možda rođeni kao princeza nazanog graška pa ćemo da osetimo taj grašak. Znači, zašto sam ja ovde? Jer sam deo jedne ogromne celine. To je poenta. A druga stvar, šta je moja svrha? Moja svrha je da utičem na sebe, da izgradim kao svaki junak svoj životni put i svoju životnu prepreku, da imam svoju svrhu, da li da dođem do princeze, da li da spasem selo odale, da li da otkrijem neku tajnu koja je sakrivena. To je neka moja životna svrha i svako od nas može da zamisli sebe kao princa ili kralja ili kraljicu i da napravi u glavi neku svoju životnu legendu i svoju životnu bajku. I da kaže sebi sad ću da kao svaki junak ostvarim tu bajku od početka do kraja. Čak mogu da se reši neki politički problemi tako. Mi možemo da kažemo da, ne znam, ovim kraljevstvom trenutno vlada zao kralj koji postepeno uništava svoju zemlju koja je samoživa, ali to se već ponovilo mali milion u bajkama. Mi imamo bajku Carevo odelo. Prosto, bajke su nam već ispričale šta se društveno događa oko nas i dale su nam neke smernice. Tako da mi možemo da smislimo nove bajke sa nekim boljim smernicama, da utičemo simbolički na stvari koje se dešavaju oko nas. Nekad su se ljudi skupljali oko vatre uveče i pričale su se bajke. Bajke su zamenjivale YouTube, bajke su zamenjivale TV i ljudi su tako pričali svoje životne lične legende. I onda su se te lične legende pamtile i prenosile s kolena na koleno. Imamo više materijala da stvorimo bogatije lične legende. Ali opet, ono što je najbitnije, ja savjetujem roditeljima da svoje deci čitaju bajke, da čitaju svako večer, da čitaju bebama bajke i savjetujem svim odraslim ljudima da pišu svoje lične bajke, da pišu dnevnike tako da zamišljaju da su oni glavni junaci neke svoje lične legende i svoje lične bajke. Jedna od bitnih stavki te lične legende je da ne gubimo nadu u svoje snove,
ali da samo napravimo dobre planove ili dobre putanje. To vam je kao kada princ ima san da oženi lepu bogatu princezu, a on nema ništa. On smisli taktiku i strategiju kako da dođe do nje, kako da joj se pokaže, kako da je zavede. Znači sve su to strategije i taktike. Tako da imamo u bajkama, naravno ne u Disney verziji, Disney je malo izmenio bajke. I kada uzmete tradicionalne bajke vidite da heroj junak ima neku svoju zamišljenu putanju na kojima krivuda, dolazi do prepreke, dolazi do putokaza, dolazi do raznih nedaća, problema, ali opet stiže do nekog cilja. Tako i mi, ako imamo san i vjeru u snove, trebamo uvek da budemo uporni i borbeni i da imamo neki cilj u svojoj glavi, tu vizualizaciju uspeha. Šta je za nas uspeh? Šta nas čini srećnom? Možda u bajkama vi dobijete zlatnu jabuku umjesto jabuke i onda ta zlatna jabuka možda lepše izgleda, ali je nejestiva. Ali možete da je trampite za jednoroga. Hoću da kažem da realnost može da prosto se ogleda u imaginarnom svetu, a imaginaran svet može da nam pruži lepe životne putokaze, da nam da utehu kad nam je potrebno i da nam da podršku kad nam je potrebna podrška. Ja obično bajke pišem kad mi je baš loše. Onako se osjećam da me nešto guši, pritiska, da nemam izlaz, ja napišem bajku u toj situaciji, samo što naravno izvrnem sve aktere u tvojoj bajici, dajem ulogu vile, princeze, veštice, zlog kralja, ale, jednoroga i tako dalje. Kada pišem, kažem da glavni junak ili junakinja ima svoje super moći i samim tim ta priča ili ta naracija mene izvuče kao što mi izvlače slike kad naslikam svoj gnev i bes i ljutnju i bol. Tako me ta naracija izvuče iz te situacije. Znači, kad sam baš loše i kad ne vidim izlaz i kad ne vidim rješenje problema, ja napišem bajku. I onda ta bajka metaforično mi izvuče mentalni sklop i kao da, ovo je težak period, ali on će proći i bit će bolje. Tako da, ukoliko se nalazite u teškom periodu, ja vam savjetujem da uzmete papir i olovku i napišete u kratkim rečima vašu ličnu bajku. Možda tu ličnu bajku ne objavite, nije bitno, ali možete da ispričate vašim bližnjima i možda oni vas pamte po toj ličnoj bajci. Došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da vam je bio poručan i zabavan. Kako napraviti svoju ličnu legendu. Bitno je da uzmete papir i olovku, da skicirate i da pišete što više. Da shvatite da je vaš život tako neobičan kakav jeste, da ne pokušavate da budete kao drugi junaci ili drugi karakteri bajke, da ste vi vrlo komplikovan karakter sa raznim događajima u svom životu koji zaslužuju da budu deo bajke i zaslužuju da imaju svoju bajkovitost. I to je to. Ako vam se svidjelo ovo ćaskanje, možete pogledati moju playlistu Čajanka sa Jacom, gde ja imam slične teme, ovako pričam, pa pustite. Ljubim vas puno, vi ste najdivnija publika. Ćao!